I pozdrav ljudi, vi gledate Sergej Full Tv, ljudi danas ćemo gledati Counter Strike. I ljudi, sa nama je jedna posebna gošća, to je moja sestra iz Batanice, zove se Anja. Ćao! Ima 7 godina, malo je stidljiva, pa verovatno neće mnogo govoriti. Ako išta kaže, uopšte ne znam da će išta reći, ali ako kaže da znate, ako čujete nepoznat glas, to je Anja, moja mlađa sestra. Ne znam da li ste vidjeli, terorista sam, verovatno niste. Idemo dalje. Znači danas trebamo da ih dobijemo. Inače ljudi, ne mogu da snimam klipove duže od 10 minuta. Neka mi neko napiše u komentarima ako ima neki krek za Bandicam, da mogu da snimam duže od 10 minuta. Bio bi vam stvarno zahvalan. Moramo biti obzirni. Opa. Wow. Ubiše me. Šta da radim kad je glup ovaj pištolj? Ajde Anja, reci nešto. Reci nešto. Ajde Anja. Dakle, mi pobedili su nas. Prva runda je njihova. Ali mi se nećemo predati. O, dobro, ima se para za ovaj kalaš. Mislim da je ovo kalaš, nisam siguran. Znamo onaj originalni, ovo je verovatno neki šnj. Ali ipak nije loše. Šta god da imam. Sve je dobro. Sad ću ići odmah ovako, a malo ću prvu rundu smo me pobedili isključivo zbog pištolja. Čučnut ću ovdje. Au, brate. Koliko ih ima. Ne mogu da ih ubijem sve, ima ih previše. Znači 3 na 1 bude, niko mi se ne priključi od mojih saigrača i šta da radim. Ubiju me, vidite imaju evike skoro svi. Vidite kako to je. Jednostavno je čisto ubistvo. Samo kad je vidiš. Opa, verovatno će biti 2-0 za teroriste. Vidite ovo! Da li ste ovo vidjeli? Pazi, pucaju se ovo što je 2 metra. Au! Či ne mogu da verujem. Ima još 10 sekundi, valjda će izdržati ovaj Alfred. Dobro, ima dosta života, ali to može u 2 sekunde da se skine. Ne! Gotovo je! Mi smo pobedili, tako je bre. 1-1. Ovaj serijal će biti u 2 klipa, znači napravit ću Counter Strike part 1 i part 2. Biće i nastavak, pošto ne mogu da snimim duže od 10 minuta. Ako neko ima to za Bandicam, neka mi pomože. Sam malo nerviram da ne mogu da snimam duže od 10 minuta. Znači nije toliko bitno. Ne mogu snimati duže od 10 minuta, zato ću ovaj klip napraviti u 2 serijala. Part 1 i part 2. Ukoliko neko može da mi nađe taj krek ili bilo šta drugo, neka mi pošalje da ja registrujem pa da ne moram da pravim u 2 dela. Pa da meni ne smeta mnogo. Kako je on ubio? I pobjeda. 2-1. Igrat ćemo još 2 runde i u part 2 ćemo igrati isto 5 rundi kao i ovdje. I to će biti to, vidjet ćemo ko će pobediti.
jednu rundu, ovo je posljednja runda. Nadam se da će biti naša. Čekajte, imam jedno dobro mjesto. Opa, ovo je vrlo pametno. Mislio sam vama se sakrijem, ali mi ne odgovara, tako da ću ovdje. I ubili su me. Moramo vidimo kako će završiti ova runda. I'm gonna cover the escape zone. Samo da pogledamo ovu zadnju rundu sada. Mislim da ćemo pobediti. Sad sam nešto smišljao sa mojom sestrom Nadam, da i ona učestvuje malo u ovom klipu jer je dugo to čekala. Ok, ostao je jedan naš. Volim ovako kako se beram. Volim kako se beri. I to bi bilo to. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!